Koliko dana već nemate studenta? Pa koliko? 10 dana. Druga nedelja. Druga nedelja. A jel možete da vam kažete, eto, vi već za 6 mjeseci već 2 puta ostajete bez struje? Da, 2 puta. Prvi put je bilo više od 2 mjeseca, evo sad već druga nedelja. Objasnite nam kakav je život bez struje. Grozan. Mnogo grozan život, prvo nemamo uslovi radi djece koji idu u školu. Onda grozno se osjećamo, ne znam kako da objasnim, stvarno ovo je sramota, treba da gleda. Vidim da imate dosta djece. Imam 6 djecu. Onda ta djeca treba da se peru, da se školuju, da imaju svoju mogućnost, ali bez struje je katastrofa. Evo, znate zašto su vam, zašto nemate struje? To niko ne zna. Niko. A jel vi plaćate ono? Plaćamo račun jer odomno i pokazali smo i pravili smo sve, imamo i dokaze. I ne znam šta je, što neće da dođe do ključe struje. Mm-hmm. A jel znate da ste trebali da plaćate i ono staro dugovanje po 2000 dinara? Ja nisam znao. Nismo obavešteni. Nismo bili obavešteni u tome, ajde smo platili te, nismo imali živi račun gdje da uplatimo taj novac. Mm-hmm. Mi smo imali i mi samo smo dobili koliko smo imali potrošnje struju, toliko smo platili. I koliko vam je bilo mjesečno potrošnje? Pa po 3-4 hiljada dinara. Najviše smo platili, po jednu kuću. Koliko članova ste u porodici? 13 članova smo u kuću. I vi već, jel tako, više od 10 dana nemate struju? I mi nemamo više od 10 dana struju. S obzirom da imamo unuku od 3 mjeseca, koja se i ona razbolela. Imamo unuka hroničnog bolesnika koji boluje od bronhitisa. Ovo je drugi unuk koji je također bolestan od bronhitisa, tako da se sva djeca razbolela za vokatku. I šta ćete da uradite? Koji je vaš sljedeći korak ako ne dobijete struju? Pa sad, šta će svi da urade, to ćemo i mi da uradimo. Ako treba štrajk, i ja ću da štrajkujem zajedno s njima, zajedno sa djecom. Trenutno ja sam na pauzi, socijalnu pomoć ne primam. I što primam socijalnu pomoć, primam 7.500. Ja sa 7.500 ne mogu da platim i struju, i da hranim unučad, i da kupim drva i sve ostalo. Hranu koju smo imali po zamrzivačima, što smo spremili za zimu, to se sve pokvarilo, sve smo bacili, tako da smo sad na nulu kao što smo bili pre 6 mjeseca kad su nam prvi put isključili struju. A sada nisu imali razloga da nam isključi struju stvarno, jer smo svi redovno plaćali struju. A jeste vi znali da ste trebali onaj stari dug da plaćate po 2000 dinara? Nismo znali za taj stari, da su nam rekli da treba da se plati paušalni trošak, da su nam dali broj žiro računa za taj paušalni trošak, sigurno bi platili taj paušalni trošak. E sad, mi bismo bili zahvalni da nam od toga odrede ili da platimo paušalni trošak ili da se nastavi redovna struja. Ili jedno i drugo, ali da se nađe neka granica umerena gdje bi mogli da isplatimo i paušalni trošak i redovnu struju kako bismo mogli mi da preživimo zajedno, zajedno sa našom decom, zajedno sa našom unučad. Jer nama zaista je potrebna struja. Djeca u školu ne idu. Prljavo u školu da idu ne mogu. Vašljivo u školu da idu isto ne mogu. Svi će da im se smeju. Ovo je 21. vek. Znači ovo je velika katastrofa za nas. I ispada da smo mi kao neka diskriminacija. U bulevaru 12. februar 93 živi 23 porodice preko 100 čoveka. Od toga su 40 deteta, ovo su sve punoletni. Struju nemamo već 10 dana, mislim, stvarno nekorektno. Nekorektno prema nama, zašto? Zato što ljudi nisu znali za ovaj stari dug. Igor je potpisao nešto što nismo spremni da platimo. Ja sam i direktoru i ostalima rekao da ne možemo da izdržimo finansijski, jer 99% mi prijemo socijalu, nažalost. Ko ne voli da plati svoje dugovanja, ali potrebe su jedno, zahtjevi su drugo, a novca nema. Mi to svi to znamo. Pre 6 mjeseci niste imali struju, tako je.
I onda desilo se što se desilo, došlo je do toga da ipak naselje dobije struju. Bili smo na zajedničkom sastanku sa predstavnicima elektrodistribucije, sa predstavnicima nacionalnog saveta i tu se potpisao jedan, da kažem, sporazum na kome je dogovoreno šta, jel znate? Na kome je dogovoreno da se plate dalja potrošnja i stari dug. Ja, kao ja, predstavnik koji sam predstavljao Bulevar 12. februar, ja sam izašao sa tog sastanka. Zašto? Zato što se nisam složio za stara dugovanja. Pa što nas, što stara dugovanja, što nas ne daju na sud? I ko je mogu da dozvoli da mi idemo u 500, 600 milion dinara i sad ta se dugovanja nakupila i ko da plati? To ne može ni onaj koji ima 100-150 hiljada mesečnu platu. A mi, smrtnici koji imamo od 10 do 12 hiljada primanja, da platimo. Taj koji je potpisao, neka plati. Taj koji je potpisao, neka plati. On nije došao da pita ljude ovde. Da li vi možete, gospodo, da platite? Može ili ne može? Ako može, neka plati. Svako neka odgovara u svoje ime. Ja, kao ja to ne mogu da izdržim. Ja hoću, ali nemam mogućnosti. Prošle nedelje bio još jedan sastanak na kome ste i bili i vi, i zamenica gradonačelnice, gospođa Jelena Petric i ja. Turkijan je bio sa vama. I šta možete da vam kažete sa tog sastanka? Sa tog sastanka rekli su da će Nacionalni savet da preuzme sve u svoje ruke. Prošli put, na sreću, odradili smo ja i vi. Jedino što smo mogli, opština nije mogla, grad nije mogao, jedino je mogao Turkijan, Recepi i Ljubiša Vučković. Zašto? Zato što smo se setili da smo mi članovi Roma aktera, gde je potpisnica Zorana Mihajlović. Slučajno sam se setio da možemo preko nje da se obratimo njoj, međutim, obratili smo se, povratno je bila da Nacionalni savet preuzme sve svoje ruke i da nam puste struju. Oni su došli, samo su potpisali i to je to. Pa ja sam jutros, nisam mogao da izdržim, ja sam napisao gradonačelnici poruku sa zahtevom, molbom da nam puste struju. Ok, to je njihova stara pesma, stara priča, vidjet ćemo. Ja u ponedeljak čekam njen odgovor zvaničan, ako bude, bude, ako ne bude, daću dopis u policiji i mirnim protestom direktno da se prošetamo do gradonačelnice. U centru industrijske zone živimo ovde, što nije predviđeno građanima, civilnim građanima da živu u takvoj industriji. Mislim, gde su zagađeni i tako dalje. Obilazimo to, svako što mora, prihvatili smo na neki način. Ali je nama najosnovnije i najbitnije, danas je 21. vek, da ljudi bez električne energije ne staju. Deca bolesna, imamo epidemije, velike se vlada na neki način. Da li može neko na ovoj koroni koju se vlada, ne znam kako se uopšte zove, ja sam malo neobrazovan čovjek. Dobre, korona. Da, korona, ta epidemija koja vlada. Prvo će zaraz poteći iz ovog naselja za grad Niš i okolina i produžavati se u celoj Srbiji. Zašto? Zato. Nismo u mogućnosti naša deca da se okupaju, peru, idu u škole, sva deca idu u školu, mislim po školama, zavisi različite su škole. S tim, deca imamo najmlađih 6 meseci, najstariji 12 do 13 godina. Imamo negde oko 40-ak dece. O nama kao grad, gradska vlada uopšte ne reaguje, čak nisu kao navodno znali da živi civilno stanovništvo u centru industrijske zone.